orbitu, odlazak u penziju za većinu ljudi predstavlja prekretnicu u životu i dok neki penziju očekuju sa nestrpljenjem, drugi strahuju kako ispuniti životne navike i vreme koje ste provodili u radu. Jedan od naših najstarijih padobranaca i poznati beogradski adadžija odgovara kako je to kada vam dugogodišnji hobi postane prepoznatljivi deo penzionerskog imidža. Gotovo da nije bilo važnijeg događaja poslednjih 40 godina u zemlji koji je kao vođa rasvet u okviru snimateljski NG ekipe RTS-a Rade nije snimio. Danas penzionerske dane provodi na Adi. Više od 40 godina on je i aktivni gnjurac. Retki su oni na Adi kojima Rade bar jednom nije pritekao u pomoć. Rade je najhrabriji čovjek na svetu, najbolji gnjurac, najbolji padobranac, najplemenitiji čovjek ovde na Savidu i najstariji živi adadžije. Baš sam skoro imao jednu malu tragediju da mi unuk pustio, pao mu je telefon u Savu, gde sam samo obeležio mesto Radete i normalno Rade ga je našao odmah za trzanje. Došao je izvadio to. Pa kako Rade tu čovjek koji da mu pomaže kako šta god treba oko splavova. 40 godina bavi se ronjanjem. Za to vreme iz dubina beogradskih voda ovaj adadžijski Robin Hood oteo je bezbroj predmeta. Ma šta nisam radio ovde, bre, odvadio splavove, sve, pa sve živo što se dešavalo ovde na vodi, to je se upalo, to sam ja radio. Vadio sam avione, ključeve, camce, telefone, sve živo, znači nema šta nije na kraju i ljude, nažalost, ali šta da radimo, to se dešava. Osim što je gnjurac, on je i ljubitelj retkih motora, ali i padobranac, koji je padobranom skočio prvi put sa nepunih 16 godina. Naučio sam, prvo sam otišao kao padobranac, završio sam padobranski kurs u 16 godina, falsifikovao potpis roditelja, jer nisam i itd. i onda sam počeo da skačem. Od tada skače neprekidno. Do sada preko 3000 skokova. Najstariji sam padobranac koji skače 50 godina bez prekanja. Znači nisam imao ni jednu pauzu. Za 50 godina kad sam počeo da skačem. Zadnji put sam skočio pre jedno dva meseca. Ali ja sad skačem sa old timerima, skačem sa starim padobranima, pošto imam to, pa vraćam se u prošlo vreme. Greta, Grizi Grizi, Lapa Lapa su četvrta generacija škotskih terijera bez kojih bi mu život bio, kako kaže, nezamisliv. Ulazak u vodu koju što je ovaj kada odlazi da izrovni ključeve koje su nehotice pali u vodu jednom od prolaznika, ne odobravaju nikada. E, to je ljubav. Znači, kutkar sam, znači, volite životinje, volite mačke, volite zepceve, volite šta hoćete, papagaja, volite, bre, ne, nemojte da mrzite, znači, poruka je ljubav, ljudi treba da vole, znači, ne da mrze. Kada se pristane i čamac zaveže na njegovom splavu na Savi, uvek je neko od prijatelja. Padobranac, ronilac, otac, duša, čelična snaga, veliko srce i tako dalje. Taj tekst sam ja duži tekst pisao kada je radio u Brenovcu na spašavanju od poplava. Prvo, zašto ga svi vole, kad samo vidite koliko voli životinje, koliko spašava mačiće, kučiće, evo sad neki dan, udavilo se mača, nosio ovo. Tako da, znači, kad je neko dobar, ne vole ga zli, zli ne voli dobre, ali nevjerovatno nema toliko zlih. Neostvarena želja. Pa sve su mi se želje ostvarile. Jedina neostvarena želja da sad sve što imam, nisam imao kad sam imao 30 godina. Sad sve imam, a mi ništa ne treba. Jedina neostvarena želja kad bi si mogao vratiti, ma 10 godina unazad. Ne bre, 20, nego 10. Samo 10. Pozdrav za Radeta.